Izmenama seta zakona iz oblasti državne uprave, koje su poslanici iz Skupštine Srbije većinom glasova popodne usvojili, trebalo bi da se postigne pre svega profesionalizacija u radu državnih službenika. Šef poslaničke grupe najjače parlamentarne stranke Zoran Babić kaže da usvajanje ovih zakona predstavlja usklađivanje sa zakonom o radu koji je izglasan pre nekoliko sedmica. Nas kompletna reforma državne uprave koja ima zaista nataložene probleme, nataložene izazove, ujednačavanje plata, platne razrede, definisanje državne uprave nas očekuje u narednim nedeljama, narednim mesecima, verujem već s početka jesenjeg zasedanja, da ćemo raditi jednu detaljnu zakone koji će definisati detaljnu reformu državne uprave. Ovo sada je usklađivanje sa zakonom o radu. Pitali smo i poslanike SPS-a, Jedinstvene Srbije, SDP-a, šta se konkretno postiže usvajanjem ovih zakona. To pre svega jeste profesionalizacija u radu državnih službenika kroz jedan vid stalnog usavršavanja, ujednačavanje kriterijume za zvanje državnih službenika kroz usaglašavanje sa zakonom o visokom obrazovanju. Da se pre svega minuli rad ljudi koji rade u državnim organima izjednačava sa ostalima zaposlenima koje tretira zakon o radu. Ono što je najbitnije je da napravimo takav javni sektor koji će biti pravi servis i na usluzi kako građanima i tako i privredi u skladu sa strategijom i politikom Vlade Republike Srbije. Demokratska stranka kritikuje. Ja mislim da je ovaj set zakona služi za to da se načelnici okruga podignu na nivo funkcionera. Inače u Srbiji imamo previše funkcionera, nejasno je zašto načelnici okruga postaju funkcioneri, zato što im se ovlašćenja ne povećavaju. A Vladimir Pavićević iz opozicione Nove stranke je zadovoljan što je usvojen jedan amandman te stranke. I to je prva jedna čista situacija da je jedan amandman poslanika Nove stranke usvojen od ljudi koji brane predloge zakona u Vladi Srbije i možda je neka prilika malo da se to i obeleži. Na današnjoj sednici poslanici su većinom glasova izglasali izmene zakona o visokom obrazovanju kao izmene zakona o zdravstvenom osiguranju, kojim uvođenje elektronskih zdravstvenih knjižica odloženo do 31. decembra 2016. godine. Usvajanjem ovih zakona završeno je 9. vanredno zasedanje Skupštine Srbije.